Dobro večer, gledate intervju. Ja sam Nina Bajić, moja gošća večeras je Danica Grujičić, profesor doktor, inače načelnica Centra za neuroonkologiju, klinike za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala. Da krenemo od onoga što je najaktualnije u ovom trenutku. Nedavno je 24. marta obeleženo 2 decenije od NATO bombardovanja Srbije. U prethodnom periodu stalno ste govorili i ukazivali na povezanost broja obolelih, posebno naših najmlađih sugrađana, a vezano za posledice NATO bombardovanja. Je li se vaš stav nešto promenio od tada i šta je učinjeno po tom pitanju naše zemlje? Ne, apsolutno ne, stav mi se nije promenio. Smatram da su porast broja malignih bolesti, autoimunih bolesti, steriliteta kod muškaraca i kongenitalnih anomalija kod dece apsolutno povezani, ne naravno samo sa NATO bombardovanjem, ali dobrim delom upravo sa NATO bombardovanjem. Odnosno, moram reći NATO agresijom, jer po svim definicijama to je bila prava agresija, jedna totalno neravnopravna borba. Ja sam juče bila na jednom simpozijumu koji je organizovao Univerzitet odbrane i žao mi je što se više na televiziji ne govori o herojstvu i junaštvu svih tih momaka koji su zapravo sprečili kopnenu invaziju Srbije i zahvaljujući kojima smo mi danas slobodna zemlja. Inače, bojim se da njih nije bilo, njih desetine hiljada koji su bili spremni da daju svoj život, da nije bilo generala i oficira koji su jako vodili računa da gubici kako u ljudstvu, tako i u materijalnoj tehnici budu što manji, nas takođe danas ne bi bilo ovde. I mislim da su to prave teme za razgovor, a neko je kakve bljuvotine i gluposti u smislu realitija kojima nas bombarduju, ne koje kakvi pseudostručnjaci, nego zaista tim generalima, pukovnicima, oficirima vojske, tadašnje Savezne Republike Jugoslavije, danas Srbije, treba dati mogućnost da javno na RTS-u, na svim medijima kažu šta se zapravo dogodilo, da nas obaveste da je rat krenuo 98. godine, mi ništa o tome ne znamo, bar ja nisam znala ništa o tome, da su se mnoge istine skrivale o tome šta se dešava na terenu, koliko je ubačeno terorista koje su odjednom zapadni mediji proglasili za nekakve oslobodilačke pokrete i slično. Treba da ih je sramota, sve te velike stanice koje su dobile novac i naređenja da lažu i o našem narodu i o našoj zemlji i o svemu onome što se dešavalo na Kosovu. Kada se radi o NATO agresiji, mora se reći da je ovde napravljen ekocid, odnosno ekološki genocid, jer su gađali sve ono što nisu smeli da gađaju, a znali su svesno šta gađaju. Znači, ništa se nije desilo slučajno. Prvo bombardovali su nas u proleće, kada je sejanje poljoprivrednih kultura, nadajući se da će sva toksična sredstva otići u tlo, u vodu, u biljke i u lanac ishrane. Znači, želeli su od nas da napravi jedan eksperiment i ja u tome nemam nikakvu, apsolutno nikakvu dilemu, pod okriljem toga da uvode demokratiju i sprašavaju jadne Albance od strašnih Srba, pritom ubacujući nam delove Al-Kaide i svih ostalih terorističkih organizacija na Kosovo, eto to sam saznala upravo juče. Činjenica je da su koristili oružje sa osiromašenim uranijuma i da su nam isporučili prema nekim procenama 10 do 15 tona osiromašenog uranijuma, a svoje postrojenje u Americi su zatvarali onog trenutka kad je nekontrolisano u životnu sredinu otišlo 30 ili 380 grama. Prema tome, apsolutno jedna genocidna, jedna zločinačka namera. Za mene je NATO apsolutno jedna zločinačka organizacija, jedna agresivna organizacija koja ne služi nikakvoj odbrani, nego napravo zaštiti samo interesa vojno-industrijskog kompleksa ili Sjedinjenih Američkih Država ili najbogatijih ljudi ovoga sveta koji smatraju da imaju pravo da budu naši faraoni. Globalizacija danas ne znači da svi treba da živimo kao američka srednja klasa, globalizacija znači da neko tamo može da radi sve i da odlučuje kako hoće i da koristi svoju silu, a mi svi ostali treba da budemo njihovi robovi. Mi smo ostali sami 99. godine, nismo imali nikakvu podršku, na svu sreću NATO rukovodioci će se i te kako kajati što su 99. godine napali jednu zemlju, čiji je budžet 860 puta manji nego budžet svih tih zapadnih zemalja, i mislim da je to bila njihova kardinalna greška, jer ona je probudila i Kinu i Rusiju. I Rusija je shvatila da je ona sledeća, Kina je shvatila da ni ona neće dugo opstati dok se ne počnu razvijati različite vrste oslobađanja njihove teritorije od njih samih, tako da je velika stvar što zapravo sada posle 20 godina nemamo više unipolarni svet, što se i druge zemlje pitaju i odlučuju o nečemu i što su se naravno oporavile i Kina i Rusija i na određeni način videle kroz, nažalost, tragediju koju je doživjela Srbija, šta zapravo znači širenje američke demokratije i ne samo američke, nego uopšte zapadne demokratije. Sve te zemlje koje su nas bombardovale treba da je sramota.
Desila se regionalna ekološka katastrofa ili ekocid, 60% njihovih ciljeva su bili isključivo civilni, oni su bili besni zato što ni na jednom pravcu nisu mogli da probiju kopnenu odbranu naše vojske koja je bila desetinama puta manja brojčano. Međutim, moral naših momaka i moral vojnika i oficira je bio takav da su se oni prosto zaprepastili i onda su rešili kad ne mogu da unište vojsku, onda će uništavati civilne objekte. Treba da ih je sve sramota i danas kad slušam nekakve rukovodioce NATO-a koji opravdavaju i dalje posle 20 godina tu agresiju, licemerno se izvinjavaju za civilne žrtve, ali ne kažu da je to bila velika greška, ja jednostavno ne mogu da ih slušam. Za mene je Clinton, Blair i ostali njihovi rukovodioci su ubice, htjeli su da ubiju mene. Kažu mi, nemoj da to shvataš lično, pa kako da shvatim? Ja sam mogla da poginem, svako od nas je mogao da poginem. I kao jedan od 7,5 miliona koji su preživeli bombardovanje i agresiju NATO-a 99. godine, imam pravo da ne volim NATO, imam pravo da ne želim da vidim njihove oficire na svojoj teritoriji, imam pravo da im kažem da treba da zaobilaze Srbiju u širokom krugu, imam pravo da ne želim da znam za NATO. Niti nam trebaju tuđe teritorije, niti mi trebaju savjetnici iz NATO-a, ne želim da ih vidim. Kada govorimo o toj NATO agresiji, uglavnom se govori o osiromašenom uranijumu, međutim, mi smo u Kragujevcu imali slučaj da je bombardovana zastava i tada se piralen izlio kako u fabrici, dolazili su strani stručnjaci da uklanjaju taj opasan otpad. Iz vašeg ugla, koliko je to opasno? Izuzetno opasno, radi se ne samo o kancerogenoj materiji, nego se radi o otrovnoj materiji. Koleginica, ne mogu nažalost da nazovem sa trenutno njeno ime, ali radila doktorat vezano za sadržaj piralena i polihlorobifenila u lepenici i našla je znatno povećane koncentracije, mislim čak do 8 puta, nekoliko godina posle završetka njihovog bombardovanja. I to je upravo ono na što su upozoravali svi stručnjaci koji su dolazili u tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju posle agresije i govorili da možda u ovom trenutku nema opasnosti, ali ono što se mora stalno pratiti, to su pre svega podzemne vode, to je tlo, to su biljke, to su životinje i naravno situacija u vazduhu. Ono što smo mi udisali, te organska, ta jedinjenja koje su izuzetno toksična, dioksini i ostali, bili su u povišenim koncentracijama registrovani čak i u Traki u Grčkoj. Smatra se da su određene toksične materije bile toliko prisutno u povišćenoj meri i u Ukrajini i u Belorusiji. Znači sve je to duvalo prema istoku, prema severu i prema jugu. Zašto ne verujemo slučajnosti? Namerno su bombardovali sve ono što je bilo na mapama hazarda. Kad imate nešto na mapi hazarda, to znači da neko postrojenje ima u sebi dosta otrovnih materija. Dok je sve u redu, nema nikakve opasnosti po životnu sredinu. Ukoliko dođe do poplave, zemljotresa, požara ili bombardovanja, vi pravite, znači dešava se prava ekološka katastrofa, odnosno ekocid u određenom regionu. A to su oni upravo uradili. Oni su znali šta će se desiti i namerno su bombardovali. Znači, za mene oni su genocidni i čitava njihova namera je genocidna. Što se tiče osiromašenog uranijuma, naravno da je radijacija bila najjača u onom trenutku kada se bombardovalo, odnosno kada su eksplodirali ti penetratori sa osiromašenim uranijumom. Međutim, šta je problem kod osiromašenih uranijuma i šta je ono u čemu su, u šta se ljudi koji se bave radijacijom ne razumeju? Znači, mi lekari kada govorimo o uticaju osiromašenog uranijuma na pojavu malignih bolesti, mi govorimo o kancerogenezi. To što je izašla naša agencija za ionizujuće zračenje i sad direktorijum, kako se već zove, izmerila radijaciju, ja njima verujem njihovim podacima, tu nema sada povišenih radijacije. Međutim, kada penetrator eksplodira, dolazi do stvaranja jedne vrlo fine prašine i stvaranja nanočestica uranijuma. Nanočestice uranijuma mogu da završe stotinama i hiljadama kilometara daleko, sve zavisi od ruže vetrova i niko od nas ne zna ko ima tu česticu uranijuma koju smo udahnuli. Kada će alfa čestica iz jezgra tog uranijuma izleteti i od normalne ćelije napraviti malignu, mi to ne znamo. Znači, poenta je u kancerogenezi i poenta je u tome što nije trenutna radijacija problem i poviše nivo radijacije, već toksičnost samog uranijuma. Osim toga, morate da znate da postoje alfa, beta, gama zračenje. Smatra se da je najkancerogenije alfa zračenje, čak 20 puta više nego ovi ostali vidovi zračenja. I šta smo mi kao kliničari videli? Da se određeni tumori koji su se javili kod odraslih i kod starijih javljaju sada kod dece. Da su izuzetno agresivni, da imamo slabije rezultate jedno vreme lečenja. Da je mortalitet tih malignih bolesti veći nego što je bio ranije, što znači da su forme bile agresivnije, jer mi smo na isti način lečili. Došli smo u situaciju da se enormno veće
svote novca izdvajaju za lečenje, a rezultati su pogotovo u jedno vreme bili mnogo lošiji. Uvidjeli smo da postoji masa mladih žena koje posle drugog, trećeg spontanog pobačaja, a nemaju problem da ostanu u drugom stanju, počnu ispitivanje i ako vi ne mislite na autoimunu, sistemsku bolest, vi standardnim analizama ne možete da je otkrijete, a ljudi se osjećaju loše. Mladi muškarci, mlade žene. 100% je skočio sterilitet kod muškaraca. Analize koje su pokazivale intelektualna svojstva dece koje upisuju prvi razred osnovne škole su pokazala statistički značajno niži koeficijent inteligencije kod deca koje su rođene za vreme bombardovanja i oko i pre bombardovanja. Prema tome, oni su od nas napravili jedan eksperiment. Šta je bila dužna država Srbija kao organizovana država da uradi? Da vidi svako mesto koje je bombardovano, znači kompletan spisak, da vidi da li je negde uređena remedijacija ili nije, da li je nešto čišćeno i šta je čišćeno. Da se kaže koliko je u tom i tom postrojenju ili toj i toj fabrici bilo toksičnih materija i kojih, kolika je njihova bila količina, kakva koncentracija. Da se izmeri i da se zna tačno koliko je toga ostalo posle bombardovanja, a koliko je otišlo u vazduh, u tle i u vodu. Da se pomoću matematičkih modela tačno proračuna kolika je koncentracija tih toksičnih materija bila posle 5 godina, ako nije rađena remedijacija. Ako je rađena remedijacija, kakva je rađena, ko je radio, kako su uzimani uzorci, ko je tumačio nalaz uzoraka. Znači, to sve treba prikupiti, to nije nikakav problem. Ti podaci postoje i kod vojske, i kod Zavoda za javno zdravlje, i kod svih onih laboratorija koje su zapravo vršili ispitivanja. Masa ljudi u Srbiji je radila svoj posao. I sada, posle 20 godina, izmeriti to isto i onda reći, uz ovih 20 godina, sa tim stanovništvom koje je živjelo u okolini od recimo 10 km od te bombardovane, desilo se to i to. Od onih koji su ostali živi, da žive na tom mestu, bolesti su bile takve, od onih koji su otišli u inostranstvo, bolesti su bile takve. I onda, kada vi to sve prikupite na jednom mestu, kada znate tačno toksični agens koji je tu delovao, vi onda imate pravo da to publikujete u svim časopisima naučnim, sa velikim impact faktorom, to će svako da objavi. Zašto? Ni jedna nesretna zemlja koja je bombardovana i koja je pretrpela agresiju kao Srbija nije u stanju to da uradi. Srbija je jedina u stanju to da uradi. Zašto? Ima naučne potencijale, ima pametne ljude i svi mi imamo jako veliki broj prijatelja u svetu koji su stručnjaci za taj oblasti. S druge strane, ne zaboravite da se taj ekocid desio u sred Evrope. Nije to sve jedno da li je Afganistan ili je to sred Evrope. Prema tome, mi moramo naći te prijatelje koji će nam pomoći da to ispitivanje završimo. Ali to mora da uradi država. Ali jedino tako, koristeći matematičke modele, vi možete 100% naučno da dokažete šta se zapravo desilo. Nešto možda pripada nekom starijem zagađenju, od Černobila, nešto pripada možda kasnijem zagađenju. Znači, pravi stručnjaci mogu da kažu, bez obzira koliko to teško bilo, da ovo je od NATO bombardovanja, a ovo nije od NATO bombardovanja. Nije cela Srbija zagađena i to je trebalo uraditi odmah već 2000. godine i tačno znati koje regione moramo pratiti, koje stanovništvo moramo redovno slati na preglede da bi se na vreme određene bolesti koje očekujemo primetile, gde treba da žive mladi parovi, koje njive možemo da sejemo, koje ne smemo, koje izvore vode možemo da koristimo, koje ne, koje izvore vode možda nećemo moći smeti da koristimo za 10, 20 ili 50 godina. Država Srbija u tom smislu nije uradila ništa. A to sam htjela da vas pitam, sa čime ćemo sada i kada bismo sada uradili neko istraživanje na tu temu koje bi bilo svakako relevantno i stručno, sa čim bismo to uporedili? Kako, sa čime bismo uporedili? Postoje matematički modeli kojima vi tačno možete izračunati kolika je koncentracija određene toksične materije bila posle 5 godina, ako znate koja je koncentracija bila, koliko je ostalo i da li je rađena remedijacija, odnosno oporavak terena. Sreća Srbije je što ima ogroman broj sjajnih ljudi koji sede i rade svoj posao i koji su verovatno i čistili pokušavali štetu da smanje koliko je to moguće. Ali jedna planska analiza od Subotice do Prizrena nikada nije urađena. Na Kosovu ništa nije očišćeno, naša vojska je bar čistila taj deo za koji zna da je gađan oružjem sa osiromašenim uranijumom. Po svim principima je za to dobila velike pohvale, ne samo vojska, Vinča je to radila. Molim vas. I međutim, i nikada ne možete da znate da li jedan penetrator bio u tih metar zemlje koliko su oni izneli ili je možda probio dole negde neku stenu ili je probio negde neku zemlju i sad sedi dole i polako korodira i sve ti toksične materije koje se izlivaju, one jesu na listi kancerogenih materija. Znači, odgovorna država je morala prvo da vodi računa o svojim građanima, da njihovo zdravlje bude na prvom mestu, a ne da vodi računa da će se dodvoriti nekim zapadnim centrima moći. Do pre neku godinu nije bilo moguće uopšte o ovoj temi razgovarati, molim vas. Znači, mi kao građani Srbije, onima koje smo birali, nismo bili važni. To je užasavajuće.
grupa naučnika koja se skupila, naš inicijativni odbor, mi insistiramo da se upravo tako naučno ispitivanje sprovede bez ikakve politike. Formirana je nekako, što bi se reklo, navrat na nos od jednom maja prošle godine parlamentarna komisija i neka su je formirali, neka bar neko priča o tome. Nas, bez obzira što je potpisan ugovor četiri ministarstva, su potpuno omogućili da radimo. Mi znamo svu metodologiju, međutim, kapa celog projekta, četiri ministarstva, ministarstvo zdravlja, životne sredine, odbrane i obrazovanja i nauke, je trebalo da bude ministarstvo životne sredine. Ništa nisu radili. Ništa nisu radili i smatram ih direktno odgovornim što mi sada već ne možemo imati neke rezultate čisto naučne koje možemo da objavimo. Ideja je bila da se napravi jedno mesto na kome će se sliti svi ti podaci i od vojske i od Zavoda za zdravstvenu zaštitu i od policijskih jedinica i svih onih laboratorija koje su učestvovale tada u nekakvim analizama, dobiti tačne podatke o količini toksičnih materija, o količini broju tih penetratora koje su nađeni ili nisu nađeni i da se onda zaista napravi jedna detaljna analiza. Ako tako ne uradite analizu, sve te priče o tužbi padaju u vodu, jer ići od jednog do drugog grada i tražiti pojedinačne slučajeve, to ne znači dokazati da to ima veze sa NATO bombardovanjem. Desio se ekocid, nije cela Srbija zagađena, mi dugujemo ne samo mladim naraštajima, nego celom svetu da uradimo to ispitivanje. Ja sam ubeđena kada se budu stabilizovale situacije i u Libiji, i u Siriji, i u Iraku, i u Afganistanu, vi ćete imati ta ista istraživanja. Pomenuli ste zaista dosta tema, neke su vrlo uznemirujuće. Ako kažemo da je sve zagađeno, da je voda, da je zemljište... A nije sve, upravo ja pričam. Znači, nije cela Srbija. Ali, mi moramo znati gde je, a gde nije. Ali sigurno negdje postoji. Postoji. Ali ako vi pratite, vi možete da odradite određene mere čišćenja. Pa naravno, zato je to važno raditi. Da ostavimo zemlju čistu i ekološki pogodnu našoj deci, vama mladima i vašoj deci sutra. To je cilj celog našeg projekta. I ništa. 10 meseci, ništa. I ne znam više šta da mislim. Da, kome nije u interesu da se to uradi? Pa ne znam, morate pitati Ministarstvo životne sredine. Mi nećemo odustati. Mi ćemo naći načina da sprovedemo to istraživanje. Ali bez države, bez vlade Srbije, koja će stati iza nas i reći da, to je vladina komisija, vlada Republike Srbije mora to da uradi i treba da uradi, mi to ne možemo. Ko sam ja da tražim podatke o, recimo, količini toksičnih materija u Lučanima, na primer, koji su gađani? Ko sam ja? Dana Grujičić, može misliti. Ali ako ja zovem u ime vladine komisije, ja taj podatak dobijam sutra. E, zato je važno da to bude vladina komisija i da se taj rad nastavi. Mi možemo sada reći koje su posledice posle 20 godina. Šta će biti za 50? Šta će biti za 100? Mi to ne znamo. I zato je važno merenje, zato je važno da se uopšte svest ljudi u Srbiji promeni. Mi moramo voditi računa o životnoj sredini. Nemojte bacati đubre tamo gde nije predviđeno. Prijavljujte svaki slučaj onkološkog oboljenja. Autoimune bolesti se ne prijavljuju, zato mora da se ide od do mesta koje su bombardovane i epidemiološki da se obrade u ta četiri smisla. Sterilitet, autoimune bolesti, maligne bolesti, anomalije kod dece. Znači, to su četiri stvari i plus, ne zaboravite nikada, psihološki efekat svega onoga što su nama uradili. Jedan bezizlaz, taj jedan užas kad su ti vojnici morali da napuste, iako su ostavili na svojim položajima, nije ih pobedio NATO. Oni su zbog politike morali da napuste Kosovo i da ostave taj narod dole. I naravno, kad imate podatak da je najveći broj, preko 60%, 70%, stradalih na Kosovu zapravo civila, vi apsolutno možete da svrstate i NATO u terorističku organizaciju. Jer to je to. Ubijali su civile. Sram ih bilo. I još dozvoljavamo da oni dolaze ovde, izglasan je zakon po kome zakoni Republike Srbije ne važe za NATO-vce. Pa onda nemoj da mi dolaze ovde. Ne trebaju, šta će mi? Ne želim da ih vidim. Ni ja, niti bilo ko u ovoj zemlji koji je preživao to bombardovanje. Radite u zdravstvu. Kako vi vidite zdravstvo danas u Srbiji? Mnogo je urađeno na tercijarnoj zdravstvenoj zaštiti i moram priznati, za kardiovaskularne bolesnike puno je urađeno u prethodnim godinama. Nabavljeno je dosta angiosala, obučeno je veliki broj ljudi, posebno interventnih kardiologa, da mogu da stavljaju stentove, da mogu da leče te ljude, da jednostavno se postigne da od Subotice do Vranja, Dole i Prizrena imate isti način zbrinjavanja akutnog infarkta miograda. I to je mnogo urađeno. Međutim, do pre neku godinu za onkološke bolesnike ništa nije bilo urađeno. Ništa. Radiaciona onkologija kod nas je bila potpuno zanemarena. Vi sada ne možete, iz prostog razloga što deca ne znaju šta je radiaciona onkologija i kolika je to budućnost u suštini,
Vi ne možete dobiti danas specijalizante, niko se ne javlja na konkurse, zato valjda ili misle da moraju da se zaposle preko veze, ili ih jednostavno radijaciona onkologija jer u njoj ništa ne znaju, ne interesuje, ili se plaše da moraju da znaju ne znam koju matematiku i fiziku da bi radili to što treba da rade kao radijaciona onkolozi. S druge strane, masa tih novih inovativnih lekova teško dolazi na listu i to je nije dobro. Nije dobro zato što je fond potpuno odvojen od Ministarstva zdravlja i jako je saradnja dobra, ali imate za uvođenje novih lekova prvo jednu komisiju u ministarstvu, pa drugu komisiju u fondu, pa treću komisiju, centralnu komisiju fonda. To su budalaštine i to treba da bude jedna komisija. I ako je nešto već dokazano dobro i može da pomogne da ljudi sa malignim bolestima duže žive i kvalitetno žive, meni nije jasno zašto se napravi jedna komisija i jednostavno se taj lek nabavi. S druge strane, nije mnogo urađeno, verovatno sad koliko ja čujem, sekundarna zdravstvena zaštita, dosta bolnica, nedostaje ovo ili nedostaje ovo ili ne može da se radi ovo i ono, i onda je naravno najlakše poslati za Beograd. I primarna zdravstvena zaštita, mislim da su tu naše kolege apsolutno iskorišćene, njihovo veliko znanje ne može da se iskoristi kada vi morate 30 ljudi da pregledate taj dan, nekome napišete recept, druge pošaljete specijalistima. To nije način na koji treba da funkcioniše jedno zdravstvo. Mi smo iskopirali najskuplji način zdravstvene zaštite, to je specijalistička zdravstvena zaštita, umjesto da iskopiramo najjeftiniji kubanski, a to je porodični lekar. Mi moramo vratiti porodičnu medicinu. Kako zamišljate tu reformu primarne zdravstvene zaštite? Pa tako što ćemo početi upravo od ovih lekara koji nisu zaposleni i koji čekaju posao, a koji su završili 6 godina i to gulili klupu prilično. Šta bi to značilo? To bi značilo da se jednostavno zdravstvena zaštita približi pacijentu. To ne znači da sad mora svako da ide u dom zdravlja, nego naprotiv, recimo, male grupe lekara, 3 do 4, koji će se organizovati. Jedan dan jedan radi kurativu, drugi radi preventivu, treći obilazi bolesne po kućama, a četvrti, recimo, zakazuje pregled kod specijalista kojima je to potrebno. Takva reforma zdravstvene zaštite podrazumeva dodatnu zdravstvenu zaštitu, obaveznu, zakonski obaveznu, recimo 50 evra na godišnjem nivou. To vam je 350 miliona evra za 7 miliona ljudi, to je 500 dinara mesečno. I vi onda imate svog privatnog porodičnog lekara, koji naravno ne može imati platu 50.000 dinara ako ćete vi njega da zovete u pomoć. S druge strane, kada vam nije dobro, vi zovete prvo svog lekara, kada on okrene hitnu pomoć odmah dolazi. Jer on vas zna. On će reći u jednom trenutku, aha, nije ti dobro, da, ok, popi taj lek, sad ću da dođem da te pregledam. Drugi put će reći, dobro, ništa nema da uzimaš, sad ću da zovem hitnu pomoć. Znači, to je neko ko vas poznaje, kod koga ste vi već bili na preventivnim pregledima i grupe lekara koje mogu tako da se organizuju, da masu preventivnih stvari oni odrade. Pa molim vas, ja na mom odeljenju radim rektalni tuše, radim ginekološki pregled, radim pregled uva, radim pregled oka, radim pregled grla, sve ono što jedan lekar opšte prakse može da uradi, naravno orijentaciono i naravno kad je nešto sumnjivo, promuklost traje duže od 2 nedelje. Dešava se da žena krvari ginekološki, postoji krv u stolici, naravno da će odmah postati kod specijaliste, ali u masi slučajeva nema potreba da šalje kod specijaliste. Osiguravajuće društvo bi tim ljudima nabavili i male laboratorije biohemijske i ultrazvukove i na nekoliko takvih grupica nekakav rengen, tako da bi oni mogli vrlo lako da se orijentišu. Lekar opšte prakse danas, i pored toga što znamo da svaki četvrti građani Srbije ima neki problem sa štitastom žlezdom, ne može da uradi ni hormone štitaste žlezde u domu zdravlja. Znači, primarna zdravstvena zaštita mora da se apsolutno reformiše. Pored lekara, ne zaboravite stomatologe, molim vas. Pa vi imate pravo da osigurate svoje zube, zašto da ne? Jednom godišnje morate, bez obzira koliko su vam dobri zubi, morate da odete na pregled kod svog stomatologa. Znači, porodični stomatolog. Morate da imate svog apotekara koji vam neće davati raznorazne suplemente, nepotrebne lekove i ostalo, ili će vam tražiti da samo plaćate skupe lekove, nego će vam dati zaista lekove koji su efikasni, koji su vama potrebni. S druge strane, ne zaboravite, od nas specijalista svako gleda svoj organ. Kardiolog srce, nefrolog bubreg, pulmolog pluća, ja mozak. A ko može da vas sagleda kao ceo organizam? Pa jedan lekar opšte prakse. I zato te ljude treba iskoristiti da se to znanje koje oni imaju apsolutno primeni. Naša doktorka porodična koja vodi moje roditelje, recimo, ona neće da da i da prepiše neke lekove koje je prepisao specijalista jer kaže to vama neće prijati. Zašto? Jer ih zna. I moji roditelji su kao zakucani za Milicu Nikolić Urošević jer ona zna najviše, ja nemam pojma, i tako treba da bude. To je to poverenje koje mora da postoji između lekara i pacijenta. Znači, porodični lekar, porodični apotekar, porodični zubar i, molim vas, porodični psiholog. Ljudi nemaju s kim da pričaju o svojim problemima iskreno.
Ljudi, meni je x puta žao kad dok ja kucam nalaz, moj pacijent priča, priča, priča. Ja shvatam da on želi sa mnom razgovor, ne želi taj papir koji ja njemu moram da izdam. Prema tome mora potpuno pristup i način odnosa prema pacijentu da se promeni. Kako se ponašamo prema starijim pacijentima? A ima 80 godina, pa šta ako ima 80 godina? Ko sam ja da kažem koliko treba dugo da živi? Onog trenutka kad počnemo kao pacijent, kao lekari i kao zdravstveno osoblje da se ponašamo jednako prema bebi od 5 dana i čoveku koji ima 95 godina, tog trenutka mi imamo najbolji zdravstveni sistem na svetu. A mi to možemo da napravimo. Mi imamo ljudske resurse, samo treba uraditi možda nešto što nije popularno politički. Pa ne možete se dodvoravati glasačima ako znate da je ovo 10 puta bolji način zdravstvene zaštite nego ovaj koji sada postoji. I tada će moje kolege u primarnoj zdravstvenoj zaštiti imati vremena da se bave i zdravstvenim obrazovanjem i preventivnim pregledima i tada možete da propišete u zakonu da svaka žena mora svake godine da se pregleda. Dok to ne obavestite, kako će žena da se pregleda? Ode jednom kod ginekologa, nije tu. Drugi put se razboleo, treći put otišao na kongres, četvrti put na godišnji odmor, čekajte. A ovako preko vašeg lekara opšte prakse sve to završite za jedan dan. E, to je ono što treba da uradimo i to je ono što moramo da uradimo. I ja sam ubeđena, kad bi sada krenuli tu reformu, prvo bi se svi lekari zaposlili, s druge strane, taj nepravedni odnos specijalisti lekara opšte prakse bi se potpuno izgubio, sada je 6:1. Prema tome, mi jako dobro znamo da u pojedinim bolnicama, na pojedinim odeljenjima, već u 10 sati nema trenirnog specijalistu. Pa čekajte, šta onda oni rade? Neki idu neki idu u opštu praksu. Drugo, automobile, džipove, pa dajte doktorima da obilaze sela. Kako očekujete da zadržite narod u selima ako oni nisu sigurni da ako im neko nešto zatreba da će njihov doktor biti na izvolite. Znači sve to može da se proračuna. Iza svega dobrog stoji na kraju matematika. Znači sa ekonomistima, sa pravnicima i onda vi imate pravo da tražite svakoga, da se svaki muškarac pregleda posle 45. godine na PSA, da mu se urade analize, da svako od nas jednom godišnje da urin na krv, stolicu na krv, da da krv na analizu, da se proveri štitasta žlezda, da se proveri srce, da se ako treba rengenografiju pluća uvesti. Mi imamo 5,5 do 6 hiljada novoobolelih od karcinoma pluća svake godine. To je epidemija. A ogromna je razlika kad vi otkrijete ovako tumor na plućima i kad otkrijete ovako tumor. To je ogromna razlika. Da ne govorim da recimo sve ovo što je urađeno, svi ovi aparati koji su nabavljeni, to je sjajna stvar, ali je bruka i sramota da čovjek počinje svoje lečenje sa metastazom na mozgu, a da ne zna gde mu je primarni tumor. A to se dešava. Hvala Bogu, moram da priznam, od 2016. godine, sad kad gledam broj takvih pacijenata koji su bili kod nas na gama nožu, drastično je manje. Znači, ipak se nešto pomerilo. Drugo, sredstva javnog informisanja imaju veoma veliku ulogu. Molim vas, pustite lekare, ljude koji su završili fakultet, koji su završili specijalizaciju, koji imaju bogatu kliničku praksu, bez obzira da li su u privatnoj ili u državnoj službi. Dajte njih na televiziju, neka pričaju o tome šta ljudi treba da urade, šta da primete, na šta da obrate pažnju, na šta porodica pacijenta da obrati pažnju. Imate sijaset lokalizacija gde rana dijagnostika znači izlečenje. I imate, nažalost, moje tumore na mozgu koje nema preventive. Ali zato može da se primeti ako se nešto s pacijentom dešava. I bez obzira na to što su to najmaligniji tumori i najbrže odnose pacijente, ali tu je velika razlika da ste ga primetili kad je 1 cm ili kad je 8 cm. Ogromna je razlika u kvalitetu života pacijenta. Gde su srpski lekari danas i šta mislite o odlasku zdravstvenih radnika, stručnih i edukovanih u inostranstvu, posebno onih mlađih? Najbolji lekari su u nivou najboljih lekara u svijetu. To je apsolutno odgovorno. Mi imamo lepu saradnju, recimo, kod nas na klinici. Puno mladih ljudi iz Italije imamo lepu saradnju sa Napoljem, dolazi kod nas, posebno na specijalizacije, da uči, da radi i to je, verujte mi, velika privilegija. Što se tiče odlaska u inostranstvo, jedan deo sigurno jeste materijalni, jer su sramno male plate i lekara i zdravstvenih radnika. Molim vas, ja, kad god govorim o lekarima, ja automatski mislim imam medicinske sestre bez njih. Apsolutno ne možete imati uspeh u lečenju. Neko mora da gleda vaše pacijente, neko mora da bude dovoljno inteligentan, da primeti da se nešto s njim dešava, jer medicinska sestra je, ne zove se džaba sestra, je non stop pored njega. I meni često kažu, vi ste najbolji i ovako, dakle, nisam ja najbolji zato što sam najbolji hirurg, nego zato što stvarno imam fantastičan tim. Savremena medicina danas je timski rad. Zato je potrebno da tu budu grupe lekara, zato je vidite da ja uvek insistiram da bude nekoliko. Zašto? Zato kad razgovarate sa svojim kolegama, vi imate ideju kako ćete lečiti svog pacijenta. Ali možda vam neko ubaci drugu ideju koja je možda bolja nego vaša. Znate, osmoro očiju bolje vidi nego dva oka. Prema tome,
savremena medicina jeste timski rad. Šta je problem sa decom? Deca su uradila sve što je bilo do njih. Bili su dobri đaci, dobri studenti, završili na vreme, odradili staž i šta se sada dešava? Ili nema mesta, ili ne mogu da dobiju mesto koje žele, ili ne mogu da dobiju mesto nigde, ili se najavljaju na konkurs jer misle da je sve morali se zaboravlja, da se obavlja preko veze i tako dalje. Šta mora da uradi Ministarstvo zdravlja, šta mora da odgovori odgovorna država Srbija? Mora da vidi koliko gde i kojih lekara ima. Gde je problem najveći? I drugo, videti strukturu starosnu. Mi ćemo ostati bez pedijatara vrlo brzo. Godinama nisu davane specijalizacije, to je katastrofalna greška koju sad plaćamo. Godinama nisu zapošljavana deca na fakultetima. Zašto? Zašto? Da smo toliko bili jadni. Znači, to su nam diktirali ovi sa zapada koji su nas bombardovali, uništavali nam i fabrike i infrastrukturu i sve živo. Znači, ta šteta koju bi mi trebali da napravimo od njih je, meri se stotinama milijardi. Znači, unazadili su nas 50 godina i nikom ništa i sad dolaze ovdje da mi prodaju pamet. I plaćaju pojedince, pa molim vas, mi o posljedicama NATO bombardovanja nismo mogli da pričamo od kočki koje su plaćane zato da nam pričaju kako smo genocidni. I hvala Bogu što ih više ne gleda na televiziji. I savjetujem svakome kada god se neka od takvih pojavi odmah da promene kanal. Više mi je dosta. Znači, mi imamo ljudske resurse, odlične. Treba samo da se proceni koliko recimo Senta treba da ima lekara opšte prakse. Koliko recimo Vranje treba da ima lekara opšte prakse. I da polako tu neravnopravni taj odnos između specijalista i lekara opšte prakse apsolutno menjamo. I da idemo ka kubanskom modelu, gde vam je porodični lekar alfa i omega za sve. Gde je on taj koji mene kontroliše? Gde je on taj koji se posle vaše porodice najviše brine da se vi vratite kako treba posle moje operacije? Znači, to je jedini pravi način. I ja garantujem da kad bismo sada ušli u takvu reformu, zaposlila bi se sva ova deca koja čekaju posao. I to sa lepi platama. Znači, ne bi morali odmah da odlaze odavde. S druge strane, međuljudski odnosi, dajte da se ne lažemo. Kada vi postavite nekoga za direktora koji je odličan hirurg, recimo ja sad ograničavam na hirurgiju, koji je odličan hirurg, ko puno zna, ko zna koliko vredi, taj nikada neće kiniti mlađe. Mi od mlađih, recimo na mojoj klinici, tražimo i da sede do 10 uveče, i do 11 uveče, i da završavaju svoje obaveze, to je jedini način da nauče. Medicina se uči pored pacijenta. I ako ja mogu da sedim do 11 uveče, mogu vala i oni. I ja nemam problem. Deca su to shvatila. Ti mladi ljudi, bez reči protivljenja to rade. Ja nisam nikoga mogla da nateram da ostane kod mene na odeljenju, ali tako se radi. I to je jedini način da sutra budu vrhunski stručnjaci. Ja opet ponavljam, ja nisam ni najbolji lekar, ni najbolji stručnjak, ja samo imam sjajan tim koji možda i neku moju grešku ispravi posle sestre svojom negom, mlađe kolege svojim obilaženjem pacijenata i tako dalje. Prema tome mi moramo napraviti plan koliko nam lekara treba. Upisuje se dosta studenata medicine, kažu najviše u Evropi po na milion stanovnika. Upisuje se studenata medicine, pa dajte da vidimo gde je tu problem. Gde je problem, koliko koji fakultet treba da upiše. Šta je to što koji neki fakultet može da pruži studentima? Da li treba studenti, umjesto da kruže odmah po inostranstvu, da li možda treba da otkruže unutar naše zemlje, pa da odu malo do Novog Sada, pa do Niša, pa do... Naravno da to podrazumeva, treba da imaju domovi za studente, da će oni spavati i tako dalje, ne može svako iznajmljivati stan kada menja mesto. Ali sve su to problemi o kojima moramo da diskutujemo. Mora postoji plan koliko nama lekara treba. Treba nam mnogo. Verujte mi, mnogo smo bolesni. Dođe vam pacijent s jednom dijagnozom i vi konstatujete da ima 4 bolesti za koje on ne zna uopšte. Zašto? Zato što nije išao kod lekara, jer smatra da treba čeka 3 meseca, da treba čeka 6 sati kada ode tamo i slično. Znači, nije dobra organizacija prvenstveno primarne zdravstvene zaštite. Ja se ubih godinama tako pričajući, valjda ćemo neko jednom čuti pa ćemo sesti i napraviti taj plan reorganizacije. I kažem, međuljudski odnosi, kada vi postavite nekoga ko nije dobar stručnjak, on će gledati da prima gore od sebe. To je tako. Neće primiti najbriljantnije studente i onu decu koja su briljantna, koja imaju svoje mišljenje. Pa pazite, ti mladi ljudi imaju pravo na svoje mišljenje. Pa ne možete vi njih učutkivati zato što oni ne misle kao vas i ne kažu amin posle onoga što ste vi rekli. Ne, medicina je vrlo fleksibilna. Danas ste vi u pravu, sutra su oni u pravu. Čovek koji zna svoju vrednost, uvek će mu se svideti deca koja hoće da se suprotstavi i da kažu svoje mišljenje. Onaj koji zna da ništa ne vredi, a oni jako dobro to znaju, a hoće da bude šef, dovešće inferiorni od sebe. Znači, ako hoćemo da idemo napred,
Moramo pomagati i moramo forsirati one najpametnije i najsposobnije, ne najsposobnije po tome što imaju visok prosek jer su imali vezu na fakultetu, nego po tome što su ih njihovi drugovi, kolege prepoznali kao najbolje među sobom. Mi ćemo sada, i to je ideja upravo zašto je formirana fondacija. Fondaciju Zajedno za mlade, eto, formirali su upravo studenti Kragujevačkog univerziteta, Pedagoške akademije u Užicu, i ideja je pomoći onim najsposobnijim. Znači, sami klinci su došli na tu ideju. Sami studenti. Oni shvataju deca da moraju najbolji među njima da ih vode napred, a ne loši đaci. A ja dan danas imam problem sa lošim đacima, jer mi oni određuju život čitav moj profesionalni. I onda me svi pitaju odakle ti energija. Pa moram da se borim. Ako hoću da imam sve ono što je neophodno za mog pacijenta, ja moram da se borim. E sad, ja sam u situaciji da mogu da se izborim, drugi nisu još uvek. Prema tome, samo najbolji i najsposobniji, ali pošteno najbolji i najsposobniji. To je jedini način. Znači, stavite na rukovodeća mesta prave ljude, ne iskompleksirane, ne neznalice, nego one koji su se dokazali, koji imaju biografije. To je jednostavan recept, ja ne znam u čemu je problem. Nije važno koja su partija, molim vas, uopšte ne moraju da budu ni članovi, ni partije, ni bilo koga drugoga. Onaj koji je na vlasti, ako stavi sposobnog čoveka da mu vodi firmu, taj radi za njega. Lakše će dobiti sutra izbore, jer je postavio prave ljude. Postavljaju se nekakvi partijski kadrovi koji nisu ni za što. Ne može biti partijskog zapošljavanja. Ja razumem da postoje različite političke opcije i sve ostalo. Neka se bore tamo negde na, što se mene tiče, mogu da se skupe na poljani pa da se potuku međusobno. Nije bitno. Ali dajte da u profesionalizmu ostanu oni koji znaju da rade. Stavite u javna preduzeća najsposobnije, a ne najposlušnije. Stavite, zašto privatne firme napreduju, a društvena preduzeća ne? Pa zato što privatnik, njega baš briga koji ste član partije. Njemu je važno ima dobrog direktora kojim će da mu vodi firmu i gde će on moći da zarađuje sve više i više. S druge strane, imate situaciju da privatnici neće da finansiraju školovanje mladih lekara. Neće. Oni hoće gotovog doktora, to nije pošteno. Ja im ne bi dala ni jedan da pređe iz državne službe. Dajte vi, raspišite specijalizacije iz opšte medicine ili bilo čega, zaposlite te mlade ljude, pa naučit će pored vas. Niko se nije naučen od njega. Obilazite Srbiju, pričate često sa studentima, sa mladim ljudima, dosta energije zaista i vremena posvećujete njima. Šta je to što vam oni kažu? Pa kako gde? Za mene je prvo oduševljenje da oni hoće da slušaju nekoga koji ima 60 godina. Nekoga koji ipak nije njihova generacija, jer ja se sećam sebe iz tih godina, kad imate 20 godina mislite da ste najpametniji. Međutim, ta deca dolaze. I mi imamo jednu dosta dobru interakciju, oni kažu svoje mišljenje i pitaju, i sjajna je bila tribina koju sam imala pre dva dana na Medicinskom fakultetu u Beogradu, na mom fakultetu, i kritikovali su me studenti, pošto sam šef katedre hirurgije, i govorili o svojim problemima koje imaju u toku nastave, i nisu nimalo povlađivali. I vi shvatite da su to sjajna deca koji imaju mozak, koji taj mozak uključuju, koji su kritični prema svemu. Pa takvi treba da budu. E, moj cilj je da takvi kritični, koji se ne plaše da kažu svoje mišljenje, idu napred, ali da ostanu u ovoj zemlji. I ako odu negde nešto da nauče da se vrate. Kako ćemo to uspeti? Naravno, uz ekonomski rast. Bez ekonomskog rasta nema ničega. Ali Srbija je jedna sjajna zemlja. Ja ne znam koliko mi to bogatstva imamo kad još uvek nismo propali. Infrastruktura, nauka, mi moramo, pa nije Amerika najveća zemlja na svetu i najsposobnija zemlja na svetu zato što su oni genijalni, oni su shvatili da moraju da plate pamet i oni naučnike plaćaju, to je način, znači mi moramo tu pametnu decu platiti na pravi način, oni moraju raditi ono što je u interesu Srbije. Mi to što oni pronađu treba da automatski stavljamo u nekakvu proizvodnju. Drugo, mi, pogotovo ako pretendujemo da proizvodimo zdravu hranu, prerađivačka prehrambena industrija, pa molim vas, pa što bi se izvozilo kad mi možemo to da preradimo? Što bismo mi sada davali drugima naše sirovine kad možemo to da preradimo? Ako hoćete poljoprivredu, sagradite puteve od 4 trake do svakog sela, pa ćete imati u selima i tekako puno đaka. Napravite dobre helikoptere da svaki onaj ko živi na planini zna kad mu nije dobro i pozove telefonom, ima helikopter koji će doći po njega i odvesti ga u pravu bolnicu. Pa je to toliko mnogo? Je to toliko mnogo? Samo je potrebna dobra volja. Ja mislim da je ključ u mladim ljudima koji imaju snage da to izvedu. Mi stariji treba da im pomognemo. I zato idem i pričam sa njima i pokušavam da im objasnim da je njihov mozak najveće bogatstvo ove zemlje.
Tu ste mi možda odgovorili na ovo poslednje pitanje. Pitala sam vas šta je to što oni vama kažu, a šta je to što vi kažete njima? Koji je to savjet kojim upućujete? Da se bore za ovu zemlju. Nema lepše zemlje od Srbije, to je pod broj jedan. Drugo, oni pripadaju ovom narodu. Ja sam 1991. godine, govorim im moje primere, imala platu 3.500 dolara za vreme Ante Markovića. To je nešto čega se ni vi ne sećate, naravno. Da bi 1993. godine imala 3 marke platu, pa nisam otišla. Bilo je teško, 90-ih nismo imali čime da radimo, a trebalo je spašavati ljude. Trebalo je familije slati da vam kupe nešto što je neophodno za operaciju i tako dalje, ponižavajuća jedna situacija, pa izdržali smo. Pa smo pregurali i tu agresiju 99. godine. Naravno da je bilo teško, ja sam gledala u nebo i proklinjala sve one tamo koji lete i želela im da se svi sruše, naravno, daleko od Srbije. Pa sam ipak ostala ovde. Ova zemlja pruža mogućnosti. I drugo, svako ima svoj put. Ono što ja mladima hoću da kažem, nemojte gledati kako ide neko vaš, neki drug, koji je član partije, kome su tata i mama moćni i tako dalje. To je njegov put. I nemojte, imajte dobar odnos sa njim. Vi morate znati da ako nemate ni mamu, ni tatu, ni babu, ni dedu, ni bilo kakvu vezu, ni nećete da budete član partije, morate da budete kvalitetni, morate puno da znate i ekstremno mnogo da radite. Nešto malo talenta. Nešto malo talenta. I onda kad dođete u moje godine, niko vam ne može ništa. Mene svi pitaju kako smeš da pričaš, pa što da ne pričam, kome ja treba da ćutim. Ceo život sam posvetila bespomoćnima, bolesnima, pokušavala da im produžim život, da ih spasem i neka im se, to je bio moj izbor i ja sam srećna da sam bar imala u nekim slučajevima uspeha. Zadovoljna sam jer sam radila uvek posao koji volim. Ne možemo svi imati posao koji volimo, ali svako može svoj posao na nivou svome raditi onako kako treba. I naravno porodica. Naravno porodica. Posebno mislim da posebnu pažnju treba vratiti ženama. Mislim da je došao trenutak da u nekim stvarima žene preuzmu u glavnu ulogu iz prostog razloga što kao majke, kao neko ko vodi računa o svome potomstvu, bit će mnogo brižnije nego naši dragi sugrađani muškarci koji su nas evo doveli sada u situaciju da ljudi odlaze. Mislim da žene moraju da se više politički angažuju, jer kao majke, kao tetke, kao babe, mislim da mnogo više misle na tu narednu generaciju koja dolazi iza njih nego naši muški predstavnici. Hvala vam na večerašnjem razgovoru. Hvala. I vama na pažnji, poštovani gledalci, ostanite uz program Televizije Kragujevac. Prijetno večer.